preko knjige doktora Šulca, Lečenje neizlečivih bolesti. A šteta što gospodin Petrović nije teološki pismen. Jer da jeste, ne bi nagovarao decu da kršeći Božju zapovest o poštovanju oca i majke ne slušaju roditelje, to jest da protivno roditeljskom savjetu napuštaju školu, da ih lažu vezano za odlazak u školu i slično. Citati iz Svetog pisma su: poštuj svog oca i svoju majku da ti se produže dani na zemlji koju ti Gospod daje, i tako dalje. Deco, slušajte svoje roditelje u Gospodu jer je to pravedno. Poštuj svoga oca i majku, to je prva zapovest sa obraćanjem da ti bude dobro i da dugo ostaneš na zemlji. Gospodin Petroviću, da li ste vi teološki pismeni ili nepismeni? Pa evo, prepustit ćemo gledalcima da zaključe. Znači da poštuju svoje roditelje u Gospodu. A šta ćemo da radimo ako su roditelji demonizovani? A deca prepoznaju biblijsku istinu, a roditelji demonizovani. Šta ćemo onda? Ta zapovest poštuje oca i majku se odnosi ukoliko su roditelji normalni, ukoliko nisu demonizovani, ukoliko nisu satanizovani, ukoliko nisu destruktivni, ukoliko ne krše Božji zakon. Isus kaže: svaki onaj koji voli svoga oca, svoju majku, brata, sestru, ženu, decu, više nego mene, nije mene dostojan. Znači ti imaš, ako si u situaciji da su ti roditelji nenormalni, nemoralni, krkači, žderači, mrkači, nagovaraju te da budeš budala, da ideš u debilanu, nagovaraju te da skitaš, da se kurvaš, da ideš na ekskurzije, da imaš devojku, je li tako? Da se zabavljaš. U prevodu da budeš budala i satanista. Oni misle da to je ispravno. Znači, ako te roditelji na to nagovaraju, da budeš destruktivan, a ti nećeš, kao što bi kažu neki, pa Miroljube, znaš, ja neću da povredim moje roditelje, znaš, mislim, mene ova debilana ubija, brate, u sve pojme, ali da ne bih povredio roditelje, brate, idi onda u debilanu, trpi teror, trpi zulum. Znači, ja pozivam decu koji imaju polupane roditelje, koji ih šalju da poginu među nemoralne ljude, gde se vrši fizičko, verbalno, seksualno zlostavljanje, a to imaš u svakoj školi, manje više. Promociju destrukcije nemorala, promociju smrti. Ja savjetujem ne samo decu, nego i odrasle. Spašavajte ljudi živu glavu. Ko što odrasle gastarbajtere savjetujem, bežite iz tog Sodoma i Gomora, spašavajte živu glavu. Jer teško ćeš ti da ostaneš u Sodomu i Gomoru na zapadu, da sačuvaš, da zaradiš pare i da sačuvaš duhovno zdravlje. To samo retki uspeju. Retki uspeju. Tako i deci kažem, spašavaj živu glavu, brate, od tih ludaka u debilani. Da ćeš da bežiš, šta ćeš da radiš, spašavaj živu glavu, brate. Šta je tu loše? A to što su roditelji hipnotisani da je to dobro, pa u stara vremena su roditelji svoju decu prinosili na žrtvu demonima, jer su mislili da je to ispravno. Čitaj literaturu, čitaj Čajkanovića, čitaj. Nekada su roditelji na našim prostorima, rodi mu se prvo dete, on zida kuću, on dete zakopa živo dete u temelj kuće, da umilostivi bogove da kuća napreduje. Pa šta ti ovo, nekad su bacali decu u temelj, danas decu šalju u debilane gde se deca uništavaju i propaštavaju. Gde je nemoral najstrašniji. Gde se u školskom dvorištu dila droga. I treba deca da poštuju take roditelji. Deca treba da beže od takih, to nisu roditelji. Razumeš, treba da ih saželjevaju i da im pomognu. Kako da im pomognu? Pa tako što će pokrenu neki privatni biznis sutra kad roditelji budu bili u bunaru, da im pomognu da koliko toliko, ako je uopšte njima moguće pomoći.